Trgojlo, daj da vidim kako je to pismo. Majstore, stoj, dođi. Što? Moram da izađem poradi sebe. Počasna, paljba! Jesi živa? Što da ne budem živa, more, šta mi fali? Pali! Kočine! Moj Radašin dobio neko pismo. Malo, malo, pa stajete da mu sipate vodu. Ima da mu sipamo dok ne gože jedan. Da kibuje patent. Dragojlo! A šta će vam, Dragojlo? I moj Milašin dobio pismo. Ništa nisam mogla da pročitam, pošto je na latinice. A mene ugodačice ispisali škole kad se učila latinica. Imala sam zauške i tako... Kući dođe na saranu, tri dana si ne ide, a danas je tek drugi dan. Jasno to? Jasno. Namrđaj! Šta ste vi? Pedofili! Oni vojajeri, a? A šta puca u... Micu. Ovaj žen skači. Koga ne poznajem, on me ne interesuje. A ja nju ne poznajem. Ni mene ne poznaješ, a vidim kako me gledaš. Je ti poklonila samo rakiju ili ti je dala još nešto? Alo, prizirka! Reci mu da nam vrati stvari, bre! A, pomagaj! Ne, tamo! Ne, tamo, vamo! Bile moj! Joj, mama, ne voli da se biješ po grudima, će da ti ostanu motrice. Dešavalo se i ranije da nam pacijenti nestanu sa klinike. Mislim, tu je on negde. Kujde se udaje? Ja moram da uđem u tu televiziju, pa ti crkni! Ljudi! Ostanite da kola, bre! Pa to je moj auto, to je mojega sina Dragana! A šta? Nemam rezervu, dao sam kola! Šta je? Stvarao ste me se kako znate! Pa stani mi da mi jedu! Vidimo se u bioskopu!